Kompleks bazena u Knjaževcu čine otvoreni olimpijski bazen dubine 2,2 metra i dečiji bazen sa mini akvaparkom. Kupanje je moguće tokom čitave godine jer se bazen u zimskim mesecima pokriva, a kako se snabdeva vodom sa termalnih izvora, u toploj vodi na otvorenom mnogi uživaju već od maja. U letnjim mesecima omiljeno je stecište Timočana koji traže spas od tropskih vrućina. Iako sam se odselila za Niš, stvarno mi je ovde prelepo i okolina je prelepa i ljudi su zaista divni. I provodim evo ovde danas sa društvom jer zaista je pravo mesto za relaksaciju i odmor. Bazen je mnogo duboki, mnogo je, ne znam, jednostavno mnogo lepo. Veliki je bazen i volim da plivam, topla je voda. Prijetno samo što ja sam imao i srčanih problema, pa onda vodim računa malo, jer voda je banjska. Voda je super, dolazim da bi se opustio. Radim dosta na selu pa sam došao da se opustim. Voda je mekana, prosto kad uđeš u vodu miluje kožu, znači mekana je voda, veoma prijatno. Nema ovakve vode, ja mislim, nigde u svetu. Bazen je jedinstven u Srbiji jer je voda lekovita, temperature 28 stepeni. Doprema se sa izvorišta u obližnoj Rgoškoj banjici. O bezbednosti kupača brinu licencirani spasioci. Mi smo tu da sprečimo upravo takve slučajeve, možemo odmah da vidimo o čemu se radi i da sprečimo na vreme. A kako dođe do takvih situacija, tu smo, ima nas šestoro koji ovde radimo kao spasioci i možemo blagovremeno da reagujemo. A u kom trenutku se desi da neko izgubi ili tlo pod nogama? Ili... Pa najčešće su to mala deca neplivači, nepažnjom roditelja oni ostanu sami i mi smo tu da sprečimo to, onda bude i nekih osoba sa nekim zdravstvenim problemima i tako, uglavnom ništa strašno se nije dogodilo i mi smo tu da sve bude u redu. Tokom vikenda na bazenu ima i do 1000 kupača iz svih gradova u okruženju, a četvrtkom je moguće i noćno kupanje. Najmlađi tokom leta mogu pohađati školu plivanja. Na potezu od bazena do Rgoške banjice uskoro će biti sagrađen čitav kompleks sa hotelima i RH centrom, čija je izgradnja već počela.